I poz ljudi, dobrodošli u šed epizodu snimanja PvP-a na StarCraft serveru. Ja sam Skater i danas ću ponovno biti sudija u PvP-u koji će imati čupavi osvetnik i Bojan. Oni koriste protekciju. Neko se jave naravno, to je standardno za sada. Oni imaju armore protekcija 1 i mačuš 3 na 1, koriste po 10 zlatnih jabuka i PvP može da počne. Krenite. Kako udara miš, evo, čupo će cijede, jer mi se drugu jabuku i jaa, kakav kukvrc. Nastavljuju sa PvP-om. Armor bi uskoro trebalo da krenu sa pucanjem. Čizme. Buš čuči do kudara. Opa, 18-20 jelta i čukaj ga sada napada. 15 jelta, 14. Evo, pojave jabu. Zbog miša. Restart. Ujebaću te. Jebem u pičku. To je bilo sve za danas. Hvala što ste gledali, doviđenja.